Danas na Darada vas čeka najmističniji challenge. Naše devojke će otvarati sefovi i čekati da dobiju nešto zanimljivo. Znaš šta mi je rekao? Ej, vidi, nije zatvorirao ormarić. Hajde da saznamo šta je tamo. Izgleda da su to neki sefovi. Verovatno u njima leži nešto dragoceno. Sad ćemo da vidimo. Ne, stanite! Jao! Gde smo mi? Izgleda da je vreme za izazov. Ja hoću prvo da otvorim svoj sef. Smeši mi se. Jao, to je gomila šarenih pop-itova. Pa to je cool. Cool? Ma to je sjajno. Vreme je da se malo opustim i smirim. Čudno, zašto su tako mekani? I miriše baš ukusno. Jao, pa to je žele. Imam ih tako mnogo. Mogu pojesti sve odjednom. Joj, ne mogu da se zaustavim. Mnogo su ukusni. Oduševljena sam. Izgleda da je ostavila jedan popit. Verovatno je to za nas. Hajde da probamo. Marš, to je moje. Joj, kako boli. Vreme je da saznamo šta mene čeka. Da vidimo. Osjećam da je to nešto mekano. Joj, to su živi crvi. Neću ih jesti. Ne želim. Pomeraju se. Ne brini, svi su odleteli. Odleteli? Svi su na meni sad. Pomozite mi. Hoće da me pojedu. Mislim da će usisivač pomoći. Odmah ću pojesti sve crve. Čak i one koje prave brkovi na tom licu. Izgledaš baš smešno. Ali skinut ću ga, ne brini. Joj, skloni svoje usne odavde. Moram da usisam crva. Gotovo je. Da, sve je gotovo. Posebno Dijanine usne. Jel mi se smiješ? Zašto onda ne probaš sve ove divne crve? Eto ti. Jao, oni su u meni. Šta da radim? To je odvratno. Dobro, ne vrišti. Bolje pogledaj šta ti imaš u sefu. Čeka me u sefu. Neki napitak. Nadam se da se neću pretvoriti u žabu ili crva. Čudno, ništa ne osjećam. Sve isto kao i pre. Ništa se nije promenilo. O ne, nešto mi se dešava. Devojke, pomozite mi. Izgleda da je to napitak za smanjivanje. Sada sam iste veličine kao vaša ruka. U redu, vratit ću te nazad. Joj, vidi kako je slatka. Hej, čao, bijebo. Još se ujedeš? Kako boli. U redu, naučit ću te ja pameti, malena. Borit ćeš se sa pravom zmijom. Misliš da je se bojim? Brzo ću je srediti. Pitam se ko će pobediti. Još se ne zna, ali mislim da je crvjači. Već sam ga pobedila. Eto ti, ovako. Vidi, stvarno je pobedila. Nego šta ste mislili? To je bilo baš moćno. Eto sad znate kako sam jaka. Da. Ovaj put ja imam nešto ukusno, tako da ću prvo otvoriti sef. Jo, to je moj omiljeni koktel sa Marsom. Obožavam ga. Šta čekam? Vreme je da ga popijem. Čudno, zašto se ne pije? Glupa flaša. Da, kako ne razumeš to? Hajde da ti pokažem kako treba da piješ. Ti? Pa dobro. Šalim se, kako da ne? Neću ti dati koktel. Moje i bez tebe mogu da ga popijem. Kako si pohlepna. Ali nema veze, naučit ću te ja. Značiš kako da se ponašaš sa prijateljima.
Šta si uradila? Sad sam sva mokra. Mogla sam da popijem celu flašu. Mislila sam da smo prijateljice. Prestani da kukaš. Neka Dijana otvori svoj sef. Šta? Riba? O ne. Dobro, što nije naša. Baš smrdi. Ali svejedno je moraš pojesti. Takva su pravila. I bez tebe znam to. U redu, probat ću je. To je užasno. Ne, to je iznad moje snage. Ne može tako. Neću i jesti. Kako to nećeš? Kažem ti da su pravila takva. Hajde, jedi to. U redu, poješću je. Uradit ću to najbrže što mogu. Gotovo, završila sam. Juj, šta će mi kostur? Sklonite ga sa mene i prestanite da mi se smijete. Hajde, Mary, otvori sef. Vrlo rado. Šta je to? Liči na bombonu Skittles. Volim Skittles, ali zašto sam dobila tako malo? Nije loša. Kao i uvek. Zadovoljna sam. Gledajte, ove bombone sada rastu na meni. Kako je to cool. Stvarno? Hoćeš mi je dati da probam? Naravno. Super. Vidi, sad sam i ja u slatkišima. Dijana, hoćeš li ti? Ne, hvala, neću jesti vaše bubuljice. I opet ja prva otvaram sef. Mislim da se svi slažu sa tim. Takav poklon mi se sviđa. iPhone-i su dobra stvar. Zamislite kakve lepe slike mogu praviti sa njim. Hoću i ja. Pusti mene da se slikam. Beži odavde, nemoj da mi kvariš sliku. Daj mi to moje. Hoću da se slikam. Devojke, prestanite da se svađate, dajte meni iPhone. Dok vi odlučujete čiji, ja ću da igram igrice. Kako se usuđuješ? Daj mi ga. Šta ste uradili? Moj novi telefon? Jao. Ups, sada nije u najboljem stanju. Ti si za sve kriva. Šta ste uradili? Sad mi telefon liči na slomljeno korito. Dok se ti smiruješ, otvorit ću svoj sef. Čudno, zašto je prazan? Da vidimo šta je unutra. O ne, samo ne žaba. Plašim ih se. Pomozite mi. Sklonite je sa moje glave. Dobro je. Ne treba mi ova životinja. Hajde, skači odavde. Hej, a šta ja imam s tim? Žaba je tvoja, a ja moram da je jedem? Neka hvala. A šta ako je to začarani princ? Onda ću postati prava princeza. Moram to da proverim. What's the matter with you? Jel princ? Pa i gde je? Sad je red na mene da vidim šta je u mom cefu. To je neki šešir. Šta da radim sa njim? Nemamo pojma. A šta ja da radim sa tobom, žabo? Žao mi je da ti kažem to, ali izgleda da se tvoja žaba pretvorila u kamen. Kamen? Čudno. Zašto je brown? Aha, tako je. To je čokolada. Neobična čokolada, već mnogo ukusna čokolada. Vidim, možda tvoj šešir može i sa mojim iPhone-om to da uradi. Hajde da se znamo. Uspelo je. Kako cool. Sad imam čokoladni iPhone. To je mnogo bolje od pravog. Dakle, šešir nije beskoristan. Ali da li mogu da ga nosim? Izgleda da je sve u redu. Ne mogu da verujem. I ja sad imamo čokoladnu Mary. Hajde da joj pojedemo prste. Ne, nećemo to da radimo. Hajde da joj skinemo šešir. Tada će se vratiti nazad. Hajde da probamo. Hvala vam. Spasili ste me.
Mislila sam da će zauvek ostati čokoladna. Ovaj put nešto ukusno je kod mene. Nadam se da ću biti oduševljena. O, Nutella, obožavam je. Želim da pojedem celu teglu. Wow. Ups, izvini Clarissa, poklopac je sam hteo da ti sedne na glavu. Hej, to ne znači da me sada mora udarati u lice. Ma daj, ne ljuti se. Jako sam gladna, jedva čekam da je probam. Sigurna sam da će Nutella biti ukusna kao i uvek. Hoću i ja da probam. Hoćeš, ali nećeš dobiti, to je moja Nutella. Ipak mi je ostalo malo na nosu. Super! Tebi je nos, a meni su sve ruke u Nutelli. Da, vidimo, sva si u njoj. Moram da dohvatim ono što je na dnu. O ne, moja ruka, zaglavila se. Moraš manje da jedeš. Bolje pomozite mi umjesto da se smijete. Hajde, Clarissa, pomozi mi. Povuci tu teglu. Trudim se. Hajde, hajde, možemo mi to? Uspećemo. Hajde, vuci. Joj, super. Sada imamo mnogo Nutelle. Hajde da pojedemo sve. Ja sam u redu. Ne brinite se za mene. Živa sam. Šta? Jeste li sve pojeli? Kako vam nije? O, još čokolade. Mogu je jesti ovako. Cool. Dok ti jedeš, sad značeš šta mene čeka. Nešto smrdljivo. O ne, samo ne sir. Molim vas. Nažalost, to je upravo on. Ne želim ga jesti. Molim vas, poštedite me. On je tako odvratan. Manje priče, više jedi. Hajde, probaj ga. Uj, kako gadno. Da, izgleda odvratno. Tako je. Ne mogu ga progutati. Previše je gadan. U stvari... Sve je prošlo. Super. Odlično. Hajde da saznamo šta mene čeka. Ups, mislim da treba da krenemo. Mislim da će biti jako zabavno. Hajde brže da otvorimo poklopce. Vita, počinješ. O ne, kakav užasan početak. Rekao bih da je bodljikav. Da li ću zaista morati da jedem ovaj kaktus? On je tako strašan. Biće mi bolno. Okej, nema šta da se radi. Juj, kako boli. Možda je dovoljno. Naravno da ne. Jedi brže. Mislim da imam ideju. Što bih trpela bol kad mogu samo skinuti sve igle? I već znam kako ću to uraditi. Ops, sad neću morati da se mučim od svakog zalogaja. Nadam se da je kaktus barem ukusan. Kakav je? Pojela si ga tako brzo kao da je ukusan. Ne, uopšte nije. Odvratan je. Osjećamo to. Sad je moj red da skinem poklopac. Stani! Dame imaju prednost. Pogotovo što sam dobila tako lep sladoled. Moram ga brzo pojesti. Vita, gde si odnela moj sladoled? Vrati ga. Neću. Vidiš da su kuglice okrugle, to znači da su moje. Znam kako da popravim to. Nakon toplog tretmana, kuglice će se istopiti, a zbog trouglastog oblika korneta, ovaj sladoled će postati moj. To je to. Kako ukusno. Stvarno bih zažalila kad bih dala sladoled Viti. Previše je cool. Alex, sad ti možeš skinuti poklopac? Jao, kakva lepota. Tako lep sendvič. Jedva čekam da ga probam. Kako je lepo znati da neću morati nikome da ga dam. Ovaj sendvič je samo moj. Tvoj, kažeš? Smislila sam plan kako da probam sendvič. Alex, zovete Vita? Sad će mi pomoći da pretvorim kvadratni sendvič u 2 trouglasti. Žao mi, Alex, ali morala sam to da uradim. Shvati me i ja sam gladna. Jel tako? Da vidimo kako će ti se svidjeti sendviče sa trouglastom papričicom. Mislim da će to biti jako zabavno. Super!
Baš mi je žao, Alekse, što ti nećeš da jedeš ove sendviče. U stvari ne, nije mi žao. Ha. Joj, ovdje nešto nije u redu. Odakle je u sendviču paprika? U pomoć? Imam nešto što će ti pomoći da ugasiš unutrašnji požar. Na, popij. Dajte mi neku tečnost. O ne, šta sam upravo popila? Jao, kakvo šou. Da vidimo šta nas čeka u ovoj rundi. Vita ima čipsa, a šta ja imam? Nadam se da sam i ja imao sreće. O ne, ja vam nisam pas da jedem hranu za pse. Ne želim to da radim. Nećeš ni morati, jer prva jedem ja. Jedva čekam da probam lubenicu. Kako je sočna. Baš ono što treba po vrućem letnjem danu. Znam kako mogu nabaviti malo lubenice. Uz pomoć specijalne kašike. Casey, uzmi kašiku. Biće ti zgodnije jesti. Hvala puno, to je zaista zgodno. Awesome! Samo što je sada lubenica moja. Jer se isekla na okrugle komadiće. Sljedeći put budi pažljivija. Mislim da ćeš puno toga naučiti iz ove priče. Sad ću te ja? Eto ti. Promašaj. Možeš se bacati koliko god hoćeš. A ja ću među vremenu jesti lubenicu. Zbog tebe mi je ostalo baš malo. Ali barem to mogu pojesti sama. To je to. Vita, sada ti. Mislim da će čipsevi biti baš ukusni. Pogotovo Pringles, obožavam ga. I ja isto. Ne mogu da odolim. Moram oduzeti Viti čips. Dobro je što za to treba samo promučkati pakovanje. Čudno, zašto je tamo prazno? Gde su svi čipsevi? Kakav užas! Ko je smeo to da uradi sa njima? Čipsevi su u bilo kakvom stanju ukusni. I ja ću morati da jedem hranu za pse. To je mnogo gore. Čak i miriše užasno. Mislim da ću povratiti. Možda ga neću jesti. Naravno da hoćeš. Samo pogledajte kako je odvratna. U redu, treba bar probati. Fuj, užas. Odvratno je. Hrana za pse se mora jesti iz specijalnog tanira. Reci mi hvala što sam ga uzela. Da, baš ti hvala. U ovom tanjiru to izgleda još gore. Neću je moći da jedem kašikom. Pomoći ću ti. Ne mrdaj. I ona ko će pogoditi? Eto ti, jel ti se sviđa? Fuj, ništa gore nisam probao u životu. Mislite da je to smešno? Sad ću vam pokazati šta je zaista smešno. Kako se usuđuješ? Sada smrdimo na pse. Devojke, šta mislite, ko će ovaj put imati sreće? Sad ćemo saznati. Sigurno ne ja. A ja sam imala sreće. Obožavam suši. I ja sam imala sreće. Dobila sam čokoladu. Jako je ukusna. Takvu je veoma teško naći u prodavnicama, zbog toga postaje još vrednija. Znam da i vi hoćete da je dobijete, ali neću vam dati. Previše je ukusna. Jedva čekam da pojedem sve do kraja. Dobro je što imam tu mogućnost, ali pre toga moram pokazati čokoladici par karate pokreta. Tako je, sad svi znaju da se sa Casey bolje ne šaliti. A sad ću vam pokazati trik. Uhvatit će čokoladice ustima, ali nije ni to sve. Jedno pače može svako uhvatiti, ali uhvatiti puno njih je mnogo teže. I nisam uspela da uhvatim. Kakva sramota. Ma daj, bitno je što sad mogu početi jesti suši. Za početak uzmi štapiće. O ne znam da jedem njima. Ako sada budem učio, sigurno ništa neću pojesti. Ali ko me sprečava da koristim štapiće na drugi način? Naprimer, nabosti suši na njih i jesti ovako. Super je! I udobno i ruke su čiste. Ne zaboravi da častiš prijateljicu. Ne. Čekaj, šta ću ti suši? Čekaju te sočne limune. Mogu da zamislim koliko su kisele.
Fuj, skloni se. Nisam znala da se limuni vraćaju kao u bumerangi. Skloni se. Izgleda da su sada tvoja sudbina. Glupa pravila izazova. Tačno. Upravo sam smislila kako da poboljšam ukus limuna. Moram očistiti koru. Awesome! Ups, Alex, izvini. Iako tvoja nova frizura se baš lepo slaže sa tvojom žutom majicom. U redu, dosta zezanja. Vreme je da jedem. Joj, šta ove limone rade sa mnom? Treba mi osvježavajući tuš. Sad mi je mnogo bolje. Samo ne luk. Ne želim da smrdim. Wow, koliko pače pice. Neverovatno. A ja sam dobio pucketave bombone. Obožavam ih. Mogu li ja prva da završim s ovim gadnim lukom? Ne želim da odugovlačim taj trenutak. Je li ukusno? Prestanite da me zavitlavate. Stvarno mi je teško. Nemate pojma koliko je ovaj luk gadan. Samo da ste ga zagrizli, odmah bi povratili. Jao, mislim da nešto izlazi iz mene. Kako smrdi? Izvinite me. Opa, vidim krugle kobasice na pici Casey. To znači da su moje. Ovo je baš lepo iznenađenje. Drago mi je. A ako iseče malo pače, mogu ga napraviti kvadratnim. To znači da ću ja moći da jedem. Bitno je da ne isprljam ruke, jer još moram jesti pucketave bombone. Kako se usuđujete? Kako vam nije sramota? To je moja pizza. Pače kvadratno znači da je moje. Jao, skoro mi ništa nije ostalo. U redu, nešto ste mi ostavili. Barem ću moći da je probam. A mene čeka puno pucketavih bombona. Jedva čekam da ih probam. Izgledaju mnogo dobro. Wow, stvarno su super. Nemojte ni misliti. Sam ću sve pojesti. Kako cool. Ukusne su. Želim još. Pohlepni Alex može dobiti bombone samo na glavu. Tako je bolje. Značiš kako da se ponašaš prema devojkama. Zapratite Parara kako ne biste propustili novi challenge i obavezno napišite u komentarima hranu kojeg oblika bi htjeli da probate.